Seizmološki zavod Srbije posle jutrošnjeg zemljotresa u Kraljevu ponovo je registrovao i slabiji potres na istoku Srbije. Reč je o gradu Boru, u kojem se u nekoliko poslednjih dana gotovo svakodnevno, kao i u Majdanpeku, registruje podrhtavanje tla. Jutrošnji zemljotres bio je slab, 1,6 stepeni po Richteru, a zabeležen je u 9 časova i 9 minuta. Reč je o zemljotresu koji ne može da izazove materijalnu štetu.